ćemo dozvoliti i antigenske testove. Dakle, naš je predlog da dozvolimo dozvolimo i PCR test koji je zlatni standard, ali i antigenske testove koji su jeftiniji i brži, da bismo mogli da turisti što pre dođu. U svakom slučaju, rezultati moraju biti iz ovlašćenih laboratorija i na papiru, odnosno na nekom dokumentu koji je na engleskom. U skladu sa zdravstvenom situacijom, naš sistem na granici će obračunavati koliko pozitivnih nam se javlja na granicama, da u toku leta za neke zemlje da se ukine test antigenski, a samo da se dozvoli sa PCR testom. To ćemo pratiti iz dana u dan i radit ćemo na tome da se daju mogućnosti dosta ranije da bi se moglo, da bi se moglo odgovoriti na te probleme koji mogu da se... Ne sjećam se prvog pitanja. Regarding the kids, Harry. The kids, yes. Λοιπόν, για τα παιδιά. Dakle, za decu, persi, prošle godine, deca do 10 godina nisu morala da imaju ikakve testove. Za decu stariju od 10 godina, koja se još uvek ne vakcinišu, bit će poslednji, koji god bude program vakcinacije, Treba da imaju jedan test negativan kao i prošle godine.